Dobar dan svima. Evo kako sam prije neki dan obećao, a na sugestiju nekih od vas, napravio sam kopiju kanala na rezervnoj platformi. Za zlu ne trebalo, jer iako sam ja mislio da to trebam napraviti i pripremio sam tu platformu, nisam to jednostavno mislio da je to toliko hitno i da to treba napraviti odmah, ali s druge strane kako se ta informativna blokada steže sa svih strana, mi stvarno ne znamo šta njima preko noći može pasti na pamet i kakve odluke mogu donesti, i ako nisam spreman obrisat će sav moj rad i sve ove dokumente bez da imam kvalitetnu kopiju. Stoga hvala vam na sugestijama, što me i ponukalo da napravim u jednom danu, odnosno u dan i po, tu kopiju kanala. Link ćete naći u opisu videa, tako da sve što radim ovdje automatski se kopira i na tom kanalu, plus što sam nadodao jedan prekrasan dokumentarni film sa prevodom koji ne možete vidjeti ni na jednoj globalističkoj platformi, jer se briše u roku 1 sekunde, i stavio sam jedan jako dobar, po meni, informativni videoklip koji govori o onom što ja nazivam digitalni zatvor, a što nas sve čeka u nekoj tamo budućnosti. Stoga eto, link vam je u opisu ovoga videa, kopira se sve automatski što radim ovdje, tako da je rezervni položaj osiguran. Lijepo vas pozdravljam, čujemo se, vidimo se, bok.